Ovako, šta bih mogla da kažem, osim hvala ovom divnom ansamblu na datoj prilici. Hvala Davidu što ću moći da ostvarim, ne mogu da kažem da sam znala da ću nekad imati tu priliku da igram Malog princa, ali evo, nadam se da se nekako snalazim u tome i hvala na datom poverenju. Tako da, jako mi je lepo ovde i nekako se osjećam ušuškano. Ovo je divna ekipa i divno je sarađivati sa njima. Mlada sam, ovo mi je drugi profesionalni projekat, tako da za jednu mladu glumicu mislim da nisam mogla da uđem u bolji ansambl. Jer su otvoreni, kao što i David, tako da je zadovoljstvo sarađivati sa svima njima.